9:10, pardon, i naredni minuti jutarnjeg programa biće posvećeni naravno izborima koje svi očekujemo 21. juna i tome šta sve možemo da očekujemo, na koji način bi možda bilo najbolje da preusmerimo svoj glas i šta će se desiti ukoliko to učinimo. Meni je veliko zadovoljstvo ovog jutra da predstavim moje i vaše gošće ispred Srpske napredne stranke. Ovog jutra Nataša Stanković, prva na listi kada je opština Pantelej u pitanju. Dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro i vašim gledalcima. I profesor dr. Vladmila Bojanić, prva na listi za gradsku opštinu Medijana. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Dobro jutro svima. Veliko hvala što ste izdvojili vreme za jutarnji program radio televizije Belami. S obzirom na to da ćemo i ovog jutra govoriti o problemima gradskih opština Pantelej i Medijana, ali bih vas zamolila obe, ukoliko nemate ništa protiv, baš zbog toga što ste pripadnice lepšeg pola i dame, možda nismo navikli, što je pogrešno u politici, da vas viđamo često. Pa Nataša, da krenemo od vas. Medijana kao najveća gradska opština, prvo poverenje prvoj na listi dala jednoj dami kao i... Gospođa iz Medijane. I Medijana, ja predstavljam opštinu Pantelej. Ali i Pantelej kao takođe velika opština u okviru Niša, takođe povereno mesto dami. Govorili smo o tome da li je u pitanju ravnopravnost ili ne i zbog čega je to tako, pa evo prvo bih vas zamolila za komentar na tu temu. Pa, pre svega, velika mi je čast da budem prva na listi jedne tako velike političke organizacije kao što je Srpska napredna stranka. Ali ujedno mi je i odgovornost, jer sam ja bila većnik u prethodnom periodu u gradskoj opštini Pantelej, tako da bi trebalo da svojim učešćem u narednoj lokalnoj vlasti opravdam to poverenje koje je meni moja stranka pre svega pružila, a takođe i da opravdam poverenje svojih glasača, odnosno građana koji žive na gradskoj opštini Pantelej. Prvi put je 40% žena na svim listama, počevši od parlamentarne gradskih i sada za lokalne izbore za opštine. Ja se radujem tome. Negde lično osjećam možda malo, kako bih rekla, nezadovoljstvo što uopšte mora da se ograničava to procentima i da se žene uvode u vladu ili na neke odgovarajuće izvršne i javne funkcije kroz zakon i kroz procente. Trebalo bi da imamo svi jednaka prava i da žene budu jednako zastupljene kao i muškarci, ali pokazalo se u prethodnom periodu da to nije tako i da ukoliko nije nešto uređeno zakonom, da žene često znaju da budu skrajnute i da ne budu na nekim pozicijama bez obzira na svoje kvalitete. Profesorka, kakvo je vaše mišljenje? Ima li mesta procentima i rodnoj ravnopravnosti u ovom slučaju kada je politika u pitanju? Šta da vam kažem, to je priča koja muči ceo svet, ne samo Srbiju i nas u Nišu. Suština je cela da je svet došao do nekih zaključaka, a naša država se trudi da koristi tuđa iskustva i to je vrlo dobro. Vidite, recimo na Islandu, sećate se one priče kada je Island bio zemlja koja je bankrotirala, da jedino banka koju je vodila žena nije bankrotirala. Oni su bili u vrlo teškoj situaciji i tada su doneli ovakav zakon da 40% moraju biti žene, ali ne sme biti više od 60% žena, niti više od 60% muškaraca, što je pošteno i lepo. Lepo zato što u stvari žene su domaćice, žene vode računa o kući, vode računa o tome da uvek imamo dovoljno da sve bude u redu. Mi imamo ženu na fakultetu, ja sam profesor na medicinskom fakultetu, profesorku Dobrilu Stanković-Đorđević, koja kad je došla odmah je počela da vodi računa da naša kuća bude lepša. Znate, znači i muškarci su puno uradili, prethodni dekan je pravi, mislim, svako od naših dekana se trudio. Ali ono što radi žena, to muškarci jednostavno ne primete. I zato mi moramo kao žene da se potrudimo da ovaj naš Niš, ovaj naš grad, naše opštine, da budu lepše, da budu čistije, da ne samo to, nego da budu zdravije, da naši ljudi bolje žive. Nataša, vi ste već imali uvid, rekli ste, u sve probleme sa kojima se gradska opština Pantelej suočavala i prethodnih godina i trenutno, pa hoće li to negde biti plan da se domaćinski
ophodimo. Pa, gradska opština Pantelije je među prvim opštinama uvela to neko programsko budžetiranje i zaista se domaćinski odnosimo prema budžetu gradske opštine. Gradska opština ima mali budžet, nije toliko veliki, nije razvojni, već je budžet za potrebe neke sitne koje muče naše sugrađane. Trudit ćemo se naravno i u narednom periodu da se isto tako ponašamo i da privučemo što veći broj sa strane investicija u našu gradsku opštinu. Mi smo radili projekte prekogranične saradnje i do sada i iz IPA fondova smo dobijali značajna sredstva da bismo završili neke kapitalne stvari u našoj gradskoj opštini. Pa smo tako preko tih projekata prekogranične saradnje uradili put od Cerija do Cerjanske pećine, uradili smo put do manastira Sveti Jovan. Preko projekta prekogranične saradnje završena je u potpunosti kuća starih zanata koja je jedinstvena u našem gradu i koja radi na očuvanju naše tradicije i upravo tih starih zanata, pa je svake godine u oči slave Svetog Pantelejmona se održava i saj starih zanata koji privlači izlagače tih starih rukotvorina, nekih ručnih radova, ne samo iz naše zemlje Srbije, već i iz okolnih zemalja. Naravno da ćemo i u narednom periodu pratiti taj trend, osluškivat ćemo šta je to značajno za našu gradsku opštinu i uopšte generalno Evropska unija u kom pravcu će sada raspisivati te javne pozive. Nekada u prethodnom periodu to je bio razvojne grane koje su se finansirale bile su turizam, infrastrukturni projekti, ali ne znamo kakva će biti sada situacija nakon ove pandemije koronavirusa. Mi imamo neke projekte i spremne, ali sačekat ćemo da ti javni pozivi budu raspisani. To obično bude negde tamo septembra, oktobra, novembra meseca i naravno da ćemo aplicirati kako bismo neka dodatna sredstva doneli u našu gradsku opštinu. E sada, ono što razlikuje opštinu Pantelej, ključno rekla bih od opštine Medijana, jeste veći broj tih ruralnih područja. Ono na čemu se isticalo jeste izgradnja atarskih puteva u prethodnom periodu, kao i razvoj između ostalog seoskog turizma. Mi ovdje imamo uvid, rekla bih, putem javljanja naših gledalaca na to i uglavnom su primedbe vezane za tu infrastrukturu u ruralnim predelima, dakle u nedostatak kanalizacione vodovodne mreže, puteva. Pretpostavljam da će to negde biti centar interesovanja i u narednom periodu. Pa to i jeste nešto što najviše muči naše sugrađane. Mi imamo 12 sela na teritoriji naše gradske opštine. Atarski putevi su jedan od ključnih problema, ali evo za 2020. godinu planirano je izgradnja 15 kilometara tih atarskih puteva i već do sada je izgrađeno 10 kilometara. Urađeni su ti atarski putevi koji olakšavaju ljudima koji žive na selima da odu do svojih parcela i do svojih obradivih površina, a takođe i da postoji atarski putevi gde povezuju između dva sela, pa tako imamo recimo jednu specifičnu situaciju između sela Cerije i sela Miljkovac. To su dve različite opštine, znači opština Pantelej i opština Crveni Krst, koju povezuje upravo jedan takav atarski put. Pored toga, vodovodna i kanalizaciona mreža je nešto što zaista muči ljude koji žive u seoskom području, a mislim da mi na teritoriji naše gradske opštine samo u tri sela imamo vodosnabdevanje iz gradskog vodovoda i sada smo uspeli da u saradnji sa vodovodom rešimo to vodosnabdevanje i u selu Brenica, a negde postoji naznaka da to se dogodi i sa selom Cerije. U planu Vlade Republike Srbije od 2020. do 2025. godine je inače stavljen prioritet za rešavanje vodovodne i kanalizacione mreže u seoskim područjima, u gradskim i u opštinskim u kojima to do sada nije rešeno. Tako da mi verujemo u našu vladu, u vladu Republike Srbije i našeg predsjednika Aleksandra Vučića i verujemo da će se to i realizovati, jer budžet gradskih opština je mali, kao što sam već na početku rekla, mi sami to ne možemo da isfinansiramo, ali uz pomoć grada i uz pomoć Republike i velikih tih investicija, nadamo se da će se i vodosnabdevanje i kanalizacija u budućnosti na teritoriji naše gradske opštine u potpunosti rešiti. Sa profesorka Medijana kao centralna gradska opština možda nema ovakvu vrstu problema, ali svakako
s obzirom da i teritorijalno zauzima centralni deo Niša, privlači najviše pažnje ne samo njenih građana, već i onih koji u naš grad dolaze. Te tako da pretpostavljam da i tu imamo planove za nadalje. Vi znate da je Medijana druga najveća opština u Srbiji, tako da stvarno problemi koje ima opština Medijana su drugačiji malo od ovih problema, ali suština je da radimo zajedno. Ali u kom smislu mi imamo probleme? Moram da vam kažem, opština Medijana je centar grada praktično i neka područja koja nisu centar grada, a koja su isto tako važna. Što bi bio Brzi Brod manje važan nego recimo Obrenovićeva ulica. Ali moramo priznati, kogod dođe u Niš, prvo će doći u Obrenovićevu ulicu, prvo će prošetati trgom, pogledati kako izgleda tvrđava i neka druga znamenita mesta u Nišu. Tako da opština Medijana ima veliku odgovornost da uopšte to njeno područje izgleda onako kako bi trebao da izgleda centar jednog grada. Jer to je lice Niša, naše lice. Mnogo stvari mora da se uradi i mnogo stvari je rađeno u prethodnom periodu. Moja koleginica je, kako da kažem, u prednosti što je bila većnik i što ona već zna sve te strukturne projekte koje su radili i tako. Ali suština je cela da i mi u Medijani smo puno radili. Ja ne mogu da kažem da sam ja to radila lično, ali sam iščitala sav materijal, razgovarala sa ljudima i znam šta je rađeno u prethodnom periodu u opštini Medijana. Mnogo je rađeno, a mnogo želimo i da uradimo još. Ali ja upomenuću neke stvari. U nekim stvarima je pomogla Republika i tekako. Znači, predsednik Vučić je obratio pažnju i na jug. Jer ne mora uvek ono što je južnije da bude tužnije i ružnije. Ali tu smo mi da to učinimo da bude lepše i da bude bolje. I ja opet napominjem zdravije, što je vrlo, vrlo važno. Znači, mi u opštini Medijana moramo da se trudimo da to tako bude. Šta je urađeno? Pa ajde da se pohvalim i onome što je uradila uopšte naša vlada, naša država. Znači, Srpska napredna stranka je učinila da mi sad imamo novi klinički centar. Šta bi bilo sa nama da nismo imali taj klinički centar kad je počela ova korona? Znači, moram da kažem da je apsolutno ispoštovana struka, što meni kao lekaru mnogo znači. Srećna sam što nismo izgubili previše naših sugrađana. Mada moram vam reći, kad čujem da je preminuo jedan pacijent, meni je to teško. Zato što znam da je to nečiji otac, nečiji brat, nečije dete. Znači, gubitak svakog čoveka za ovu zemlju je tragedija. Ali moramo da se borimo da ne bude tako. Druga stvar, šta je rađeno? Napravljena su dva nova obdaništa, renovirana su stara obdaništa, renovirane su neke škole, ja sad ne mogu da vam nabrajam i neću da zamaram gledalce sa takvom pričom. Ali hoću da kažem da mi u opštini Medijana imamo također određene projekte. Razgovarala sam sa gospodinom Kocićem, koji je sada predsednik opštine i koji radi u prethodne dve godine jako vredno i trudio se da našu opštinu podigne. Znači, renovirani su parkovi. Trudili su se da one klupe ne budu izlomljene, da imamo one venjake pod kojima ljudi sede, da naša deca imaju mogućnost da se poigraju u tim parkovima, da to bude čisto i uredno. Napravljeni su podzemni kontejneri. Na zahteve kućnih saveta postavljaju se u određenim delovima grada gde to ljudi zahtevaju, što mnogo znači. Znate, sećate se kako je bilo kad počnu lubenice, nismo mogli da prođemo ulicom od muva i od smrada. Međutim, sad je to drugačije. I moramo se truditi da to bude i dalje tako. Moramo raditi i na našim sugrađanima, jer ne može niko da očisti onoliko koliko ljudi mogu da isprljaju ako nisu u redu. S druge strane, vi znate koliko je važno da ovaj Niš bude ono što treba da bude. Sećate se kolika je buka bila oko aerodroma? Moram da vam kažem, ja sam se sekirala. Međutim, evo čula sam, doći će i novi letovi, imat ćemo letove za London. I to je za mene velika stvar. Da možemo da odletimo, da odemo, ali ne samo mi da odletimo, nego da dođu nama, da nam dođu i da vide koliko je lep naš Niš. A ko će da ga napravi lepim nego mi? Prema tome, sećate se kakav je bio ovaj naš muzej. Je li lepša zgrada sada? Pa boga mi. Pa sređenije, je li tako? Uvek je kada dovoljno. A druga stvar, pogledajte kakav je bio trg. Kada imamo neku manifestaciju, mi smo se svi gurali u ovom delu gde prolaze autobusi. Nije mogao da se održi
neki koncert, recimo za Novu godinu ili za neki drugi praznik, a da ljudi budu mirni, tu prolaze vozila. Sada se to pomera sve ka tvrđavi, to će biti jako lepo. Moram da vam kažem da i meni bilo žao onog drveća i onog zelenila u centru, ali utešili su me, rekli su mi i videla sam projekat. Puno drveća će biti posađeno okolo, tako da će to biti više struko, na, kako da kažem, zamenjeno i nadoknađeno i radit će se na tome sve vreme, znači na, ne mogu reći pošumljavanju, ali ozelenjavanju grada. Znači, bit će puno drveća u budućnosti i upravo kad bude završen ovaj gradski trg, vidjet ćete da je to tako kako ja sada pričam. Tako da, mnoge stvari se u Nišu rade, mi nismo svesni toga. Pravi se novi muzej, tu negde kod ovog oficirskog doma, imaćemo muzej. Pravi se, planirano je do 2025. godine, da mi imamo koncertne dvorane, višenamensku koncertnu dvoranu. Sećate se kada je dolazio Nemanja, svi smo pokisli u tvrđavi, to je bilo strašno. Mi imamo velike ljude, sposobne ljude u ovom gradu, velike humaniste koji hoće da se uključe u neke akcije, ali nemamo prostor. Evo, borimo se i za to, da naš grad ima takve prostore, da ovaj Niš, kada ljudi dođu u njega, da imaju gde da odu, da imamo šta da im pokažemo. Jeste da je lepo da im pokažemo tvrđavu, ali moramo raditi na tome da Medijana bude pokazana ljudima. Imamo prednost u ovom gradu. Svi moraju da prođu kroz Niš. Odakle god idu. Rim je bio centar Rimskog carstva. Mi smo centar Balkana. Svi moraju da prođu kroz Niš. Kad krenu od granice, prođu u Beograd, dođu do Niša, umore se. Ali ako oni čuju da je ovde lep provod, da ovde mogu lepo da se odmore, a Niš ima šta da ponudi, svratit će u Niš i sve to doprinosi razvoju Niša, naravno. Ono što mi se učinilo kao zajedničko jednoj i drugoj priči, a nadam se da sam u pravu, i ono što čini mi se i upravo i predsednik gradske opštine Pantelej uvek isticao, a to je taj razvoj turizma. Nažalost, u vreme sada koronavirusa čini mi se da on najviše pretrpeo štete, ali upravo tako. Naša gradska opština Pantelej nema za sada još uvek neki industrijski potencijal. Mi imamo samo jednu fabriku na teritoriji naše gradske opštine i to je fabrika Olimpijas, ali zato imamo brojne turističke destinacije. Imamo naš Kamenički vis, imamo Višegradsku stenu, brojno duhovno blago, crkve, manastir Sveti Jovan, Latinsku crkvu, iznad Gornjeg Matejevca, našu crkvu Svetog Pantelejmona i upravo je turizam nešto što treba da bude i što bi trebalo da bude značajno za razvoj naše gradske opštine. Iz tog razloga jedan od planova za u buduće je upravo izgradnja tog puta do Višegradske stene od sela Oreovac. Ta Višegradska stena okuplja brojne sportiste koji se bave ekstremnim sportovima, paraglajdingom iz celog sveta, pa je 2017. godine bio održan i svetski kup u paraglajdingu upravo na našoj Višegradskoj steni iznad sela Oreovac, koji je okupio oko 120 ljudi tih sportista iz celog sveta. Ukoliko bi mi kao gradska opština doprinijeli tome da se izgradi put do Višegradske stene, a o tome je pričao i moj predsednik. To je zaista jedan od naših planova. Mi već imamo projekat za to i samo čekamo priliku gde ćemo i odakle moći da dobijemo finansijsku podršku, da li će to biti iz države i preko Ministarstva sporta, o čemu smo razgovarali i sa našim državnim sekretarom Peruničićem prošle nedelje u našoj opštini, ili će to biti iz projekata preko granične saradnje. Zaista mislimo da je to veoma važno za našu gradsku opštinu i da bi time podstakli i razvoj turizma seoskog i razvoj tog etnoturizma u okolnim selima koje gravitiraju upravo oko te Višegradske stene, a to su sela Oreovac, Pasjača, selo Vrelo, to su prelepa prirodna bogatstva, zaista je imponzantna priroda koju mi imamo na teritoriji naše gradske opštine. Pored toga,
mi želimo da i naša gradska opština, bez obzira što ona ima brojna sela i imamo zaista veliku površinu koja je pokrivena selima, mi imamo i urbanu, gradsku sredinu i želimo da imamo jedan projekat za izgradnju nove multifunkcionalne sale koja će biti u mesnoj zajednici Stevan Sinđelić i da se izmesti onaj spomenik Stevanu Sinđeliću, to će morati da se pomeri, o tome smo mi već i ranije govorili, to je onda kod okretnice u Donjoj Vrežini, da se taj trg ispred te mesne zajednice sredi, kao i sama mesna zajednica, a da se iza te mesne zajednice napravi neka sportska površina sa tribinama i, kažem, ta multifunkcionalna sala bi služila i nama, predstavnicima vlasti u gradskoj opštini Pantelej, kada želimo da održimo neke konferencije, događaje, a i mi mnogo sarađujemo sa nevladinim sektorom. Kao što sam na početku emisije rekla, upravo tim projektnim budžetiranjem mi finansiramo razne male projekte koji možda nisu tako kapitalni i veliki kao što su infrastrukturni projekti sa prekogranične saradnje, ali su mali projekti koji su značajni za razvoj gradske opštine Pantelej i koji znače građanima koji žive u toj gradskoj opštini. Tako da bi ta multifunkcionalna sala zapravo bila na usluzi svim građanima u našoj gradskoj opštini, kako vladinom, tako i nevladinom sektoru i zapravo saradnjom sa tim nevladinim sektorom, sa nevladinim organizacijama, sa udruženjima građana, mi i dolazimo do informacija koji su to problemi koji su trenutno aktuelni na teritoriji naše gradske opštine i kroz te neke male projekte mi pokušavamo da te probleme rešimo, da potrebe građana zadovoljimo i da naša gradska opština isto bude jedna urbana, moderna gradska opština. E sad bih vas zamolila obe kratko, s obzirom da ostalo još malo vremena, da negde zaokružimo celu priču, pošto je Srpska napredna stranka imala prilike i do sada da imala uvid, da kažem, direktno u probleme građana jedne i druge opštine. Šta je to možda što će se razlikovati u odnosu na program u prethodnom periodu, koji su to možda novi problemi na koji će se direktno skrenuti pažnja i koji će biti ključ, da kažem, političkog delovanja u narednom eventualno mandatu? Ono što je važno, to je da smo se mi izborili u prethodnom periodu da se povećaju ingerencije i nadležnosti gradskim opštinama. Potrudit ćemo se i u narednom periodu da izboksujemo još veće ingerencije gradskim opštinama i da gradske opštine budu prepoznate u zakonu kao jedinice lokalne samouprave da bi imale veće nadležnosti. Samim tim želimo da pokažemo ljudima koliko je važno postojanje gradskih opština, a opravdanost gradskih opština je upravo pokazala pandemija koronavirusa, jer su gradske opštine bile na prvoj liniji fronta u odnosu na građane. Volonteri koji su radili u gradskim opštinama bili su ti koji su opsluživali, to je bilo u gradskoj opštini Pantelej, takođe i u gradskoj opštini Medijana, bili su ti koji su opsluživali naše sugrađane, ne samo penzionere, već i stara i iznemogla lica, osobe sa invaliditetom, ne samo radi podele paketa, već i radi nekih usluga, nabavka osnovnih životnih namirnica, podizanje penzija, plaćanje računa. Znači, mi ćemo u budućnosti se truditi da budemo pravi moderan servis građanima, da budemo još dostupniji našim građanima i da ljudi prepoznaju gradsku opštinu kao mesto gde oni mogu da dođu sa svojim problemom i da u direktnom kontaktu sa predsednikom opštine ili sa načelnikom opštinske uprave ili taj problem reše ili nađu rešenje koja je sledeća nadležna institucija koja taj problem može da reši. Pored ovih kapitalnih stvari koje želimo da uradimo, a to su, a kao što sam već i rekla, taj put do Višegradske stene, uređenje tog prostora oko mesne zajednice Stevan Sinđelić, mi ćemo da se trudimo da naša gradska opština bude i čista i sređena. Nabavkom tih podzemnih kontejnera, do sada je ugrađeno 46 podzemnih kontejnera, imamo u planu da nabavimo još 40 i da celo urbano područje gradske opštine Pantelej bude pokriveno upravo tim podzemnim kontejnerima koji su moderan način odlaganja otpada i koji na neki način čuvaju i životnu sredinu ljudi koji žive u našoj gradskoj opštini. Bićemo
kao što sam već i rekla, na usluzi našim građanima i trudit ćemo se da sve ovo što smo radili do sada radimo još bolje, da se domaćinski odnosimo prema budžetu naše gradske opštine, da i dalje sarađujemo sa nevladinim sektorom, sa našim udruženjima građana i da svakoga dana osluškujemo ono šta naši građani od nas zahtevaju i da mi se potrudimo da izađemo u susret njihovim potrebama. Profesorka, isto pitanje za vas. Dakle, ako možemo negde da nešto izdvojimo kao ključ u planovima za naredni period, šta bi to bilo? Nećete mi zameriti, samo htela bih da se predstavim ukratko građanima, jer moja koleginica ima prednost, Natašu već svi znaju. Ja kad se pojavim, mene znaju u medicinskim krugovima, mene znaju moje kolege studenti, profesori i prvo želim da kažem da imam iskustva i ja u rađenju projekata. Kad sam postala šef katedre za patofiziologiju, prvo što sam uradila sam jedan projekat, predala Republici i rešila higijenski čvor koji je bio katastrofa na medicinskom fakultetu. I od tog trenutka počelo je neko renoviranje našeg fakulteta koje se danas nastavlja. Ništa bez žena, to sam htjela da vam kažem. S druge strane, navikla sam na timski rad, navikla sam na pravljanje tih projekata. To je ono čime se mi bavimo. Bavimo se naukom i projektima. I moram reći, nauka je i to kako živimo. Znači, moramo veliku pažnju usmeriti ka ekologiji u ovom gradu. Sećate se onih zagušenja, Niš najprljaviji grad što se tiče vazduha. Znači, o tome moramo voditi računa. Znači, imam nameru da se pozabavimo tim poljem. Ali nije samo to u pitanju. Naša opština je puno radila na populacionoj politici. Znači, pomagani su ljudi koji nisu mogli da začnu. Znači, davalno je 200.000 dinara parovima koji nisu mogli da idu na veštačku oplodnju o svom trošku. Pomagana su deca koja su se rodila, znači sa 10, sa 100 hiljada, sa 120 hiljada treće rođeno dete i tako dalje. Ali nema sad vremena o tome mnogo da pričam. Moram da vam kažem, ono na čemu ću ja insistirati je da se taj volontarski rad ceni. Mi smo zakazali danas u 14 časova da volonterima koji su radili u opštini Medijana dodelimo zahvalnice. Nažalost, preminuo je sin jednog našeg, kako da kažem, kolege, prijatelja i zakazana je sahrana u to vreme. Tako bi zamolila naše volontere da oproste, morat ćemo to pomeriti za 16 časova na istom mestu, znači da dođe onako kako smo se dogovorili sa maskama i u svojim prslucima, da i građani vide koliko ih je puno bilo i koliko su se žrtvovali. Ali ono za što ću se ja zalagati, to je da ti volonteri budu prepoznati i dalje, da i dalje taj volonterski rad živi. U zapadnom svetu postoje volonterske knjižice. Tu piše šta ste vi radili kao volonter. Bilo da ste bili volonter lekar, bilo da ste bili volonter, ja sam bila volonter lekar, ja sam svih dana epidemije javljala se na telefone i govorila našim građanima gde da odu da se ne bi zarazili. Niste mogli otići direktno u dom zdravlja, recimo, dete vam je bolesno. Jeste, radila je pedijatrijska služba i interna, ali znači, kad su bili praznici, to se sve pomeralo. Gde da popravite zub, koliko ima tih vakcina. Nekad je bilo bolje da sedite kući i da vam kažem koji lek da uzmete. Kako da vam produže terapiju? To su bile stvari koje smo radili. Ali treba prepoznati, puno ima ljudi koji su nezaposleni još uvek. Naš predsjednik Aleksandar Vučić je uspeo da dovede neke fabrike u Niš. Imamo 7 novih fabrika. Obećao je, bit će još. Ja moram da vam kažem, prepoznala sam da taj čovek uradi ono što obeća i mislim da i ja moram uraditi ono što obeća. Mi smo se u stranci dogovorili da ne smemo obećati ništa što ne možemo da uradimo. I to je ono osnovno što svi moramo da poštujemo. I Nataša to zna. Mi smo jedan tim. Svi smo jedan tim. I ja sam jako ponosna što ovakve osobe imamo u timu. S druge strane, opština Medijana ima jako dobar tim. Po prvi put mi imamo ovde intelektualce, mlade ljude intelektualce, puno mladih ljudi, ali imamo i puno iskusnih ljudi. Imamo pored lekara,
imamo pravnike, ekonomiste, imamo sposobne ljude, inženjere, znači svih profesija, imamo sportiste, imamo ljude koji žele da učine nešto za ovaj grad i mi ćemo to i uraditi. Ovo što sam pričala o volonterima, te njihove volonterske knjižice trebalo bi da napravimo i potrudit ćemo se da radimo u tom smeru. Znači, da ti ljudi, ako ne mogu da im dam knjižicu, pa bar ću im dati diplomu, odnosno zahvalnicu za to, pa neka to ponesu kada konkurišu za posao. Neka se vidi ko su oni i šta su oni i neka imaju prednost sa tim. Jer onda gde ja radim, ja imam prednost sa tim svojim diplomama. Ceni se to što sam ja uradila. Moje kolege znaju šta sam radila i šta radim. Prema tome, nemojte mi zameriti, morala sam malo da se predstavim. Jer ja sam se živela u ovom gradu, završila osnovnu školu Maršal Tito, završila medicinski fakultet, gimnaziju Svetozar Marković. Znači, živim među tim ljudima, ali nisam medijski bila toliko, kako da kažem, prisutna. Znate, sretnem komšije i prijatelje i oni kažu, pa sad mi ne znamo, kad im kažem gde sam, oni ne znaju zašto sam tu, zašto se nisam pre toga uključila u politiku. Svi treba da se uključimo. Svi treba da se uključimo. Ja nemam ništa protiv ljudi koji su u drugim političkim strankama, ali hajde da svi radimo zajedno da ovaj naš Niš bude bolji i lepši i čistiji. U tome je cela poenta. Da, u tome je cela stvar. Dakle, u nedelju, eto, imat ćete priliku da date svoj glas za onoga koga smatrate da će biti najbolje. Mi smo ovde sa naše strane da vam predstavimo i ovog jutra jednu od opcija. I da glasaju za broj jedan. Hvala vam puno. Hvala puno na gostovanju. Hvala i vama što ste nas pozvali. Uvek ste dobrodošli u naš studio. Čuli ste, dakle, imali ste prilike da upoznate i prepoznate program kada je u pitanju Gradska opština Pantelej ovog jutra i Medijana. Mi gledamo reklame sa malim zakašnjenjem, potom se ponovo vraćamo u studio.